Aj, joj, kako sam se udario. I čao sam Bukokići, moje malene teste, i dobrodošli u moj novi klip. I danas igramo neku novu igricu. Zove se Hill Climb Racing 2 i danas ćemo to da igramo. Mnogo je obožavam. Ok, idemo. Idemo. Bombri. Ok. Race. Uplaši me, bok ti. Ovako. Ovako. Ja imam skuter, džip, skuter i bus. Ok. Ovo nemam. Ali mogu da kupim. Ali neću. Tako da mi ljudi idemo sa busom da igramo. Idemo. Naravno, ostavite like, share i subscribe ako vam se sviđa ova igrica i obavezno instalirajte. Ok, da vidimo. Imamo Keniju, imamo Španiju i imamo Butan. Da vidimo. Svi su autobusi, ljudi. Svi su autobusi. Svi su autobusi, znači... Oh my god, ja ne mogu da verujem da su svi... Ajoj! Oh my god, neko mi je zapetama. Nuevo piloto. Ljudi, drugi smo. Ali mnogo mi je bilo smiješno, ono. Oh my god. Ok, drugi smo ovako. Idemo, ljudi. Idemo. Ali meni je najsmješnije ono bilo. Stvarno, pišite mi u komentarima da li to vama bilo smješno. I ako ste novi na kanalu, ostavite subscribe da dođemo do tih 60 suba. I ljudi, trenutno smo prvi, nadam se da ćemo ostati takvi do kraja. Idemo, idemo, bre! Tako je, bre. Šta ova je priča, ne znam. Prvi sam, prvi sam, ali mi je neko, ali mi je ovaj nuevo piloto za petama. Idemo, idemo, kokice. Nemoj mi to raditi, molim te. Ne! Brzo, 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 beži, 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 beži. Oh my god, ja jedini imam, ja jedini imam ovaj krov. Ja jedini imam ovaj krov, od svih ovih, ja jedini imam krov. Svi su pocrkali! Aha! Svi su pocrkali, ladno! Oh my god, ode mi krov. Yes, bre! Svi su pocrkali, ljudi, oh my god, ja sam prvi, sigurno. Yes, bre! Yes, bre! Yes, bre! Tako, to su sve. Ok, prešno... Desert Cup. Ajoj! Nadam se da nikad neću biti ovde. Idemo, ljudi, imamo, imamo Irsku, imamo neki znak pitanja, imamo Meksika. Idemo! Nisu svi autobusi, u stvari nijedan nije autobus. Oh my god! Ne, brate. Brzo, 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 brzo. Dobro, ljudi, treći smo. Idemo. Puni, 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 puni. Puni, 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 puni. Puni, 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 puni. Puni, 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 puni. O, svi su pocrkali osim jednog. Okej. Puni, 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 puni. Nisam ja kriv. Ok, idemo dalje. Idemo. Deri ga. Oh my god, ovi su smješniji od najsmješnijih čoveka na sve. Samo opušteno. Oh my god, ode mi drugi. Oh my god. Oh my god, slomio sam kaktus. Pa, toko je bre. Ma šta je ti? Šta je ti, a? Šta ću? Tako, tako, tako. Piu, piu. Ajmo. Okej, okay, ovdje će neko da strada. Jeste neko strada, ovdje sam rekao.
Ne ja, ne ja, ne ja, nisam rekao da ću ja. Oh my god, da ćeš. Ne, ode mi čovek. Oh my god, brži, brži, brži. Ne, ne, ne. Pa nemoj mi, molim te to raditi. Nema veze, ljudi, bit ćemo drugi. Okej, okej, nije sve isključeno. Brži, brži. Oh my god. Nema veze, ljudi, mislim da smo prvi ipak na tabeli. Tako je, bre. Šta je, bre, Irska, beži tamo. Okej, šta je sad? Beži ti, beži ti. Šta je sad? Aha, ovo je finale, aha. Našao sam ti. Idemo kokice, idemo kokice. Brzo, brzo. Tako je, bre, počeli smo na vreme. Okej, opa, Slovenija. Gdje si, batiko? Gdje si, bratio, Sloven? Gdje ste, krave? Nisam ja. Opušteno svi. Samo vežite pojase i budite mirni. Hvala. Okej, ljudi, upravo je stiglo upozorenje. Okej, jedan je umro i mi pobeđujemo. Stop, stop. Tako. Gdje si ti uzio? Idemo. Okej, ovo je zadnja. Šta ovaj zaplenio nešto? Šta je ovaj nešto zaplenio? Okej, jedan je umro. Dobro je, idemo. Brate, pa ja sam car. Tako je bre, šta hoćeš bre. Šta je sad? Idemo. Znači moramo da odigramo još jedno finale. Idemo bre. Znači ljudi, zato smo samo dva put bili drugi. Okej, okay, imamo prijatelja busa. To, stavaj na gume. Stavaj na gume, ići brže. Mrtav! Mrtav! Zašto se nije ono otkačilo? Dobro, ljudi, drugi smo. Znači, ja nikad nisam bio ono manji od drugog. Ili sam bio drugi, ili sam bio prvi. Idemo! Daj gaz bre, ode ovaj, to mi reci bre. Ti što si bio prvi, sad će da budeš četvrti, a ja ću da budem prvi. Kokice i ja ćemo sada da budemo prvi, sad ćeš ti da vidiš. Nemoj mi to raditi! O, falim te Bože. To. Već 8 minuta! Ok, ljudi, odigrat ćemo još ovu. Idemo. Ok, krenuo sam na vreme. Oh my god, ispašću. Ispadam sigurno. Ljudi! Oh my god, živ sam! Živ sam, najvažnije da sam živ! Oh my god, mrtvi smo mi ovdje, sigurno. Pa! Živ sam! Odošli mi. Živ sam, uspio sam. Tako bre, tako je. Oh my god. Šta je ovo, ništa? I odigrat ćemo još. Idemo da pobedimo i ovo. Okej, okay, ovo ja mislim da će biti laganica. Evo ga brać. Ne. Evo ga brat Slovak. Brat Slovak je uno. Ripnuo ga je. Ide puni. Bukvalno je bilo slika kako ona umire. Opet sam krenuo na vreme, to je super.
To je mnogo... Ne, ovaj most, najviše mrzi mi, najviše sam ispao na njemu, ali ovog puta nisam. Dobro je. Poginu i ovaj. Ostali smo samo ovaj Ukrajinac ja. I kokica ga prestiže, ko ništa, i ovaj je mrtav opet, jeste vi ljudi realni. Ma pobjeđujem ovo svi, ko je onaj, brat? Ne. Okej, pobjeđujem ovo sigurno, to je to. I za nja. Okej, ovo će bude malo teže. Oh my god! Kako si ti proleteo ovo? Okej, stižem ga. Stiže polako. Tako je brije. Lagano. O, jedan je mrtav. Rus je mrtav. Ili kogod ovo bio. Ili ko je bio. Ja mislim da je ovo ruski. Ajoj, napunio sam ih. Eto, sve pobjede bre. I... smo dobili nešto. I to je to. Kokice moje malene, to bi to bilo od ovog klipa. Znači, ako vam se svidio, ostavite like, share i subscribe i mi se vidimo u sljedećem klipu. I pozdrav, obavezno instalirajte ovu igricu i... Ćao. A, brate, opet.